Slogan „Indija idealno mesto za život“ nije samo puka fraza, svedoče pozitivne reakcije sugrađana povodom najave izgradnje kanalizacione mreže na teritoriji cele opštine Indija. Potrebno nekako nije zbog zagađenosti da ne bi dolazilo do, sami znate do čega svega, kanalizacija je potrebna, preko potrebna. Potrebna je, kako da nije, ne samo vama, nek svakom selu uopšte, pogotovo mi u Vojvodini. Zbog zagađivanja, zbog svega i... Da, gledam da je dobro, da se dobro radi, da i radujem se tome. Iz nadležnog preduzeća Vodovod i kanalizacija kažu da će sredstva koja su opredeljena po projektu Čista Srbija biti i više nego dovoljna kako bi čitava teritorija opštine bila pokrivena kanalizacionom mrežom. Kanalizacija, to su najskuplji infrastrukturni projekti koji se tiču vodosnabdevanja i odvođenja otpadnih voda. Tako da lokalni budžeti to ne mogu da isfinansiraju. Mislim, 15 miliona ili dolara ili eura su strahovito velika sredstva, ali ja kažem, ja se ovome radujem, ovo su sjajne stvari. Kao što su i sredstva dobijene za projektovanje kanalizacije, tako i ovo za izvođenje. Aktivnosti lokalne samouprave prepoznate su i u višim instancama vlasti, o čemu svedoči i ova kapitalna po opštinu Inđija investicija, ističe predsednik Vladimir Gak. To je toliko ozbiljan projekat, toliko ozbiljan iznos da ne znam kad bi mi uspeli to da uradimo. Znači, ako kažem da je nekih 6-7 miliona evra godišnji investicioni deo budžeta opštine Inđija, to je ono što je realnost, mi sad pričamo odjednom da dobijete od države, dobijete 15 miliona. Dakle, apsolutno se radi o velikim sredstvima i sredstvima koja zapravo završavaju tu priču infrastrukturnu. Ovo je ono što svakoga dotiče na najdirektniji mogući način. Dakle, nema više septičke jame, bit će kanalizacija u svakom naseljenom mestu opštine Inđija. Iz Inđije iskazuju spremnost da se čim budu ispunjeni svi neophodni uslovi i čim se ispoštuju potrebne zakonske klauzule, prihvate realizacije ovog projekta.